Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Ovo nisam već dugo rekao. Ljudi moji, bacite like, share i subscribe na ovaj kanal. Da bismo došli do milion pregleda. Sada sam došao iz škole, nervozan sam. I Đole, ako gledaš ovaj video, Sulekovski me dispolim. Pa čekaj, ljudi, izvinite, to nije tema današnjeg ovog videa. Tako da, ovo ću isići u montaži, tako da bacite like, share i subscribe. Tako da, ajmo u dnevnu rutinu. Šta ja prvo radim? Prvo uđem u kuću, otključam, skuvam kafu, da popijem, pošto ujutru ne pijem, slabo kad ujutru pijem, ali moram da pijem da me drži i posle da jedem hleba. Blin. I nemojte se kruditi što ovako jedem hleba, ali ima drugi. Tako da, ajmo vidim. U stvari, ljudi, tema današnjeg ovog videa je zdrava ishrana. Jedan hleba, pošto sam gladan, ali ćemo pokazati listu šta jedemo za dijetu, što sam dobio uz ovu majicu. Tako da, ajmo vidjeti. Samo trenutak. Gde nije tako? Dobro. Evo ljudi, to je ta zdrava ishrana, ne znam koliko možete da vidite. Tu sve dobijamo. Sad ću vam znači to možete i video, iskoristite ovaj video, to je korisna video, tako da. Sponzori ovog videa su Hellover Kit, tako da ovo je sponzor današnjeg videa. I ovaj, pardon, ne možete vidjeti, ali se ovdje možete, to je sponsor današnjeg videa. Tako da, sad ću ispričati šta je potrebno za dijetu, šta možete da jedete. Prve su žitarice, hleb, pšenična, hleb, pecivo, testenina i pirinač, to vam ja čitam, malo sporije čitam, nije mi dobro baš. Žitarice, jedna porcija, kriška hleba, pola činije žitarica, to je porcija otprilike za dijetu. Voće, znači 2,3 porcije, ovdje piše jedna porcija, dve šljive, dnevno dve šljive. Jabuka, breskava, banana, šoljica, malina, koje ja nemam, ali ću iskoristiti posebno u videu. Sljedeće je jedna porcija pola šoljice naseckanog povrća. Povrće je paradajz, salata, krastavac i zelena tikvica. Sljedeće je mleko, mlečni proizvodi, jedna porcija, čaša mleka, ima mleko, to ću sada iskoristiti, čaša jogurta, to ću kasnije da iskoristim, i listić tost sira, ja taj tost sir ne imam, ali ću ga kupiti uskoro. I meso, riba, jaja, mahune, proteini, pardon. Jedna porcija, pola šoljice graška, pola šoljica banane, jaje ili šnicla, šnicla veličine šake, to je tako. Poželjne masti, to je ulje, jedna kafena kašičica i to je to u principu za dijetu. Evo kao što možete vidjeti, nisam vas lagao, sve je tačno, tako da. Idem po mlijeko, nizo mlijeko, ali ne znam da li je to masno ili nije, ali ajde vidimo baš kako je to mlijeko, da vidite. Evo ga mlijeko, ljudi,
To je mlijeko, iskoristi mlijeko, mlijeko odavde. Ajde sad, ovo je video kao iskoristim stvari, pijem proteinske stvari s ove liste. Neće baš puno da bude, nego ajdemo mlijeko prvo. Bez šećera mlijeko, jedna šoljica. Pa će zeti jedna kafena kašičica. Ne znam kako će to posle mlijeka, ali dobro. Živjeli. Posle ide poželjne masti, tako da. Posle neke vežbice idu, tako da, to sam zaboravio da vam kažem. Posle nekoliko proteina. Vi vežbate malo da istrošite te kalorije, poboljšujete nove. Ali prvo, ranu da stavim jod na nju, tu sam pao, razvalio sam se, to ću je biti u sljedećem videu. Šta mi se desilo u školi, sad čekajte. Znači, ovo nije u opisu videa, ali mora da ga stavim zato što mi krvari opasno. Danas kad sam se vraćao kući, nisam snimao video i sve mi je bila krvava ruka. Sreće, pa sam je opravio, pa sam započeo video, tako da, ajde da... I o to će ja smrdi, brate, ali moram. E, jod, ne smijem da prikazujem, tako da reklamu ne prikazujem. Samo sam sponsor ovog videa. Da ne vidite reklamu. Kuticu sam sklonio, sad ću i flašu da sklonim. Evo, kao što možete da vidite, to je to, znači idemo sad na jednu šolj, na jednu kafenu, sad ću vam pokazati, samo da zatvorim joj, ne smijete da vidite, reklama to ne valja, ne smije, će mi banovati YouTube kanal, to jest ne, izbrisat će mi video s YouTube-a, tako da, ovaj proizvod se ne prikazuje lek, to nikako ne smije da se prikazuje na YouTube-u, ne smijem da prikazujem, aj mlijeko, to ok, vidite, to ništa nije specijalno, ali ovo jod, to ne smijem to da prikazujem, zato što će mi banovati YouTube kanal, tako da, bolje da ne prikazujem. Idemo, vraćamo se nazad na spisak, a to je, jedna porcija, jedna kafena kašičica, ja ću jednu kafenu kašičicu, ne znam kako ću zeti da popim, da poližem, kako se kaže. Ali posle ide tvrdo kuvano jaje, tako da, ajmo, idem po kafenu kašičicu zeti. Evo kafena kašičica, samo malo treba se opere i gotovo. Evo ga, zeti, ne znam kako vam ovo opisujem, brate, ne znam kako ovo da vam opisujem. Ljudi, znači, ako mi ne verujete, evo, joj, ne znam da li to treba, tako ili drugo što dugo, nešto ja ću siti. Popijem, evo, vidite tu, to trebam, nisam se ništa slagao, ja radim s ovog spiska, tako da, i poslije ide tvrdo kuvano. Majko, joj, majko, šta ja radim? Malo ću samo. Hop. Eja. Pa moram. Sve moram za spiska da uradim. Sad ide tvrdo puno jaje. Jaš mi ovaj ziti. Ne priliči me mora. Jedno, ljudi. U stvari, to ćemo posle, drugu polovinu dana. Taj video će trajati malo duže nego što sam mislio. Malo će s pauzama, malo, tako da, mora da seckam. Sad idem po jedno živo jaje i to mora da popijem na eks.
Znači, ljudi, ja, vi niste svesni šta ja moram da radim da bi smršao, vidite koliki mi je stomak. Ja moram da smršam, ljudi, znači... Ne mogu da popišem. Ajmo. U istu šolju gdje sam pio mlijeko, to ću da stavim. Vidim se sasni štere. Opa. Evo, pade mi jedna ljuspica, ali moram. Moram da očistim, ljudi, znači. Idemo. Sve ili ništa. Ali šećer ću da stavim bolje sa šećerom. Moram. Prugutao sam žumanac. Sad idem belanac. Ali dobro, to bolan belanac. To nije toliko strašno. Ali ću šećer da stavim za sve. Evo ga šećer. Znači, ja moram da stavim tu. Moram malo da prikršim. Da prikršim, kako se zove... Da prekršim pravilo iskrene, da stavim šećer, ali šećer ne sme. Ja moram to, ljudi, da prekršim, znači ja moram to da prekršim, tako da... Ne znam, evo 11 minuta već traje video. Ajde, u sljedećem, to je se live će biti na YouTube-u. Tako da se priključite i tu dijeta ide, to je dio dijeta. Zdrava ishrana, dobro, možete i meso da jedete. Evo ponovo, čisto ću vam pročitati šta piše. Znači, možete. Pio sam jaja, sad ću vam pročitati. Po jednu porciju, dve porcije. Meso, riba, jaja, mahune i proteini. To mora da je, evo. Tu gde mi je prst, tu. Gde mi je prst, to moram. To da je, mora da... Bije mi da pojedem, sad TikTok ide. Još jedan, ne, zdravo, iskreno sad hleba jedan. Ali, moram sve za video, ali kafu mogu, smijem, ali ne bi trebalo nego. Evo video. Zašto ne slušam ljudi muziku? Zato što mom ocu sest umrla, pa ne slušam do 4 dana. Kad prođe 4 dana, onda ću slušam. Tako da ćemo. Sledi na ćao. Ну, спасибо. Тут сон. Нисте свесни како ми је било кад сам покусао јадну пала. Нисам могао своје мука биде. Тако да, меша. Пијем. Znači, ja je umrla, nažalost. Ne bi trebalo šeći, nego ja se moram da sam, pošto ne mogu bez šećera. Ja da sam žumanac, jo, tako da, idemo. Iskreno, sad sam odlučio, ljudi, iskreno sam odlučio da držim dijetu i to stoji. Krasa je to još. U drugom delu videa sad moram da se spremim, da se obučem i vodim vas sa mnom do prodavnice, do donje prodavnice, tamo pauziram video da uzmem šta mi treba i vraćamo se nazad. Idem da se spremim, ljudi, čekajte me vi tu, idemo. Sad ću vidim. U svakom slučaju, bacite like, share i subscribe, tako da, ajde, do 100k. Do 100k, ljudi! Idemo. Samo smut.
Ja moram ljudima masku obaz da nosim, pa što šprkam malo, ali... Ali mora, istina, to mora i ovako. I što šmrkam i ovako moram da nosim zbog sasvenog zdravlja i drugih. Tako da... Tu je, tu su pare. Šta je srela, jesi ljubomara? Izvinite, moram da ubacim trend sa TikToka. Što prolazio srela. Tu je novac. Ostavim otac, normalno. Pa dobro, i sam sam zaradio neku paru. Tako da... pakujem sve što mi treba i idemo. To je što pakuje? Uzimam sve što mi treba, maska. Ovi sad našli kontejner. Baš sad našli kontejner. Baš lijepo. Baš sad našli kontejner da kipaju. Tako da ajmo. Prle, mac, Prle ostaje ljudi, a mi idem u stvari u kuću, ostaje Prle, ja ga i ne izbacim, ja slabo ga izbacim. Napolje moj otac ga izbacuje i majka, ali ja i ne izbacim zato što volim to mače. Zato što sam mu dao život, pre sve život sam mu dao. Pišite mi ljudi u komentarima da li vam se dešava da vam se ovaj jezičak ne vrati na mesto, nego vi morate prstom da... Samo treba. Aj, vrata me jebu. Pip, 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 jeb, pip, pip. Mora da uključim tako, pošto ovo za decu video, dobro, i može i za odrasle, ali slabo. Za odrasle bolje, za odrasle. Zašto pričam za odrasle? Zato što ljudi, moji odrasli ljudi, koji me pratite već nekoliko godina na YouTube-u, takve pare su tu, pratite me na YouTube-u stalno i subscribe-ujte se na kanal. Kao što sam rekao, dođem do 100k, idem do prodavnice i da nastavim sa dijetom. Ja moram da držim, evo kao što možete vidite, profesionalna majica za dijetu, tako da, na komšije sam se javio malo, pošto, znate onu izreku, ako se komši ne javiš, sad ako se komši ne javiš, on neće tebe se, ja se uvek javim. I on se meni prvi javio, prije nego što sam ga vidio. Tako da, javljajte se svojim komšijama. Mora ga spustiti, kočnica tvrdnula. Utvrdnula kočnica? Pa i van ulice. Turiraj, turiraj. Pesna mašina, ljudi. Evo ga moj drug. Ajde, ajde. Pesna mašina. Filipe. Čekaj, sani. Ja ćem da hoćeš da me provozaš do jedan put da vidim kako vozim. Da osjeti kako voziš, a?